E nezaobilazna tema definitivno i čini mi se najviralniji klipovi zadruge dolaze upravo od Marije Kulić, Miljane Kulić, Bebice Zoli i tako dalje. Nekako je Miks i Marija tu predvode kad reč o njihovim biserima. Pa hajde vidimo što je bilo sa njima. Zavisicu tamo da gleda. I leži i gleda. Kad ćete doći? A nema ništa od toga. Pa mogu da te ja pitam kao tvoju djevojku? Jer mi je jako potrebna tvoja pomoć. Da li si ti plakala zbog toga što je... Možda zbog situacije danas ili situacije prethodnih dana zbog, eto, bebičinog psihopatskog, kako vi kažete? Ne, ja sam plakala sinoć zbog toga što me grize savest na način na koji sam ga ostavila i dva puta ga uvela ovde. Isto je to komentarisala, tako da mi je jasno da te vjetar duva. Ne znam, vidjet ću šta ću, što se tiče ovog ponašanja Miljanog, ovo mi stvarno nije jasno, za mene ovo nije normalno. Ivan Marinković je osoba, ne mogu da kažem čovek, mnogo je ljudi, ali je čovek redak. On je na svom životnom primeru dokazao da čovek po meni nije. On bi bio najveća žrtva realitija. Eto, zabranjeno mu je, jadan čovek, dođe mu dete tu, on nema pravo da ga vidi. Ne, ja sam dozvolila, može da ga vidi kad god hoće. Mada vidim da on neku preku potrebu i želju za tim nema. Sljedeći mali budžet Anita. Ja samo da kažem, kao repliku, naravno, vidim kako Marija drži ove pare, nikako da se odvoji od istih. A to govori sljedeće. Ono što se sigurno zna za Mariju, to je da je žena od 50 godina koja nema jednog dana radnog staža u životu. 12 godina radnog staža u drastoru. Žena koja nikada u svom nisi radila sigurno. Podela budžeta je prošla, mogu da kažem, mirno. Mirno je prošla podela budžeta. Oni znaju u kakvim su relacijama sa mnom i otprilike kako sam komentarisala njihove veze i ponašanje ovde u kući. Deljenje budžeta nije vođeno novom, a ona nije dala prvo Ivanu, sama kaže da je to njen, mislim, otac njenog unuka. Ja sam onda ustala da komentarišem dodao budžeta, nju to uopšte nije zanimalo. Ispada sada mi niko ovde neće da komentariše budžet. Uredno smo se javili, čekam svoj red, tako će biti dok god sam ovde. Što se tiče ovoga, ovo posljednje što je Filip rekao, samo ne mogu svega da se setim, nisam dobro ni slušao, ja nisam ne priznao dete, nego su ga oni već izbacili kao NN i dali do znanja. Ja sam danas počeo da pričam, jer mi je u trenutku, naravno sam bio izrevoltiran i iznenađen time što je Marija opet iznela ružne reči. Ne, to kakav on, tu se slažem sa Filipom, nikad taj odnos ne može da bude kako treba. Nije Ivan Marinković time što je napravio dete Miljani Kulić u realitiju Miljanu napravio gorom osobom. Mogao je samo da je napravi boljom. Smatram da je Ivan uradio sve na silu, da više nije mogao da podnese negativna pitanja, da više nije mogao da podnese negativna pitanja novinara, naravno da neće dobiti pozitivna pitanja kada je dete u pitanju i kada je njegovo neviđenje i nemarnost prema detetu u pitanju, naravno da to niko neće da aplaudira. Nisam ja nikakvu loptu namerno ovde spuštao, to da se razumemo. Igra reality sa mojom majkom i sa mnom. Ja u placu kad vidim ovu gološa, dođem da ga uhvatim ovako i da ga zadavim, razumeš? Ali ne želim to zadovoljstvo da mu priuštim. Pominje i Mladena Vuletića, za koga su ljudi, on se naravno našalio u jednom realitiju, kad se svađao sa mnom, kao bio sam s tvojom majkom. Kad god se šalio Mladen, kad god se šalio bilo ko sa Marijom osim mene, koji sam ti niko i ništa, Marija je na sve to sa osmehom odgovarala. Pričao sam. Sad nije napolju glavna tema, ljudi, odnos bebice i Marije. On je znao da ako moju majku vređa, da će naravno ona njemu odgovoriti. Čekajte, ljudi, ko je koga prvi uvredio? On je zapeo. Devojko, alo, ko je dobro? Dao si kafu, da se nemojte meni da mašu. Nemojte meni da mašu.
se i tebe tiče, jer ti je ovo buduća žena. Da Bog da vam Bog sudio, što pre! Da li bi Miljana bila takva kakva je bila da je bio Ivan tu uz nju, da je imala podršku i sve ostalo? Znači, ne može neko da kaže što bi onda, ako je, da je Ivan bio tu, Ivan Miljana verovatno ne bi ušla u reality, ostala bi sa detetom, ostala bi sa majkom i sve ostalo. Ne možeš da postoješ to bebice pitanje, dakle, zato što ne, to mogu, nije ni postojala jako mogućnost. Ne, da postojala. Ne, nikada u životu. Kaže da ste bili u vezi, vi bili u vezi bar jedno dva meseca. Da, ne, je, da li ste bili u vezi? Kaže da ni jednom momentu niste bili u vezi. Jesu jedno vreme određeno i Ivan je bio pijan od ujutru do uveče. On je tada imao kontinuitet u tom njegovom alkoholisanju. Da, istina da je šutno u stomak i Miljana je htjela da mu priđe u krevet, da legne sa njim i on je odgurno ovako nogom. Ja mislim... Ko je dao financije? Miljana. Kraj, tačka. Ivan Marinković? Nula. Dobro. A ne bežim! Kako je onda loša majka, neodgovorna majka i sve ostalo? Pa ako se odgovornost smatra time što je obezbedila novac, poštujem, ja pričam o tom, stani, ja pričam o tome što, naravno da je Marija Tović pre neki dan rekla, emotivno nestabilna žena da uopšte brine o detetu. Mama! Više, da. Neću, idem tamo, tamo je on. Dođi ovamo! Mogam te kao Boga prestati da pričaš ovaj tebi i sa njim. Neko priča normalno, što je bilo? I tačka, potriše me sve ovo. On se dere, govori mi da sam bolesna. Ko? On je govno, nema većeg bolesnik, narkoman i lečeni alkoholičar. Da li sreća, da li nesreća, kako za koga je, što su generalno akteri ove teme jako neozbiljne ličnosti. Samim time što ovakve situacije starateljstva, očinstva, majčinstva i ostalih stvari rješavaju u realitiju, samim tim su neozbiljni. Ima, zamislim danas sutra, stajna se desi. Lopo, neradni. Ali evo, zamislim danas sutra se desi. Ja sam bio lopom, a ti si neradnića i sada odzivi na grbati. Evo, za 10 godina. Ja sam ovo te borim i za jedno i za drugo neke svoje žene. A ti se boriš da kupiš haljine i seksi pisme, a ne uzate. Pobeleo si, pobesno. Ti si popijenio. Uludeo si. Ti si popila malo. Za sve, samo ti. Za sve. Za koje? Za ovo, za ženje? Za prvo dete, za drugo dete. Skloni se od mene, bre, više! Da zadijac mi da jadio, skloni se od mene više! Dok Edil je prošlo kao i počka sezone, doviđenja! Doviđenja! Neću više da budem sa tobom! Da li sam ti rekla? Neću više da sadio si mi! Kraj! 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 Šta ti je? Kraj! Šta ti je? Kraj! Te tvoje igre što gledaš u Anitu i smeješ i gledaš u mene, igraj sa nekim drugim! Čemu ti pričaš? Jesi ti bolesna? Pa meni treba minut da budem sa njim tom sebi. Pa budi. Pa ne zanima. Budi, meni to je cilj. Pa meni je to cilj. Pa meni ne zanima to. Cele noći. Ne, ti izmišljaš se. Cele noći. Cele noći. I ogledalo i ovako. Pa nema, kod mene gledanja. Ja naguzim i kara. Pa dobra. Kod mene nema gledanja. Gubiš tu kod mene. Završili smo. Završili smo. Više mi nisi interesantan. Završili smo. Da, ali ja se ne krivim da te budem interesantan. Ma ti samo jedna pričaš. Čeleber, i danima, i ljudi apsolutno sve čuju. Nisam ja to izmislila iz čista mira. Miljana, ja tebi svaku večer pričam da ti kad se tuširaš, da masturbiraš i razmišljaš o bebici. Dobro. Pa ti ćeš te večeras opet tuširati. Sve ću ti objasniti zašto. Razumiješ. Zato što se vas zove na ostrovu, ja sam ovdje. Ja vidim šta on radi i šta priča. Zato što on vidi da sam ja svim srcem za vas dvoje. A nebitno, Zorica. Sačekaj. Da li je bitan ili nije bitan, Miljana, kada Marija krene, a krene i ona, ja vidim da se njih dvoje dogovore. Prvo je davala instrukcije da se dobije s Aleksandrom. Cijela večer. Evo, rat dobio ako sam jednog pogleda. Cijela večer. Kao što si se krao sa ženom sa pare, ili tako? Svom sam tvoj problem. Sve mogu da budem budala nikada. A ti si već budala, nis ni svjesna to. Niko. A ja mislila smiješ se zato što u Anitu gledaš i zato sam ja... Ne, ja gledam u Ivanu i smijem se jer je Zorica rekla da igram ja reality. A ja sam mislila... Ja lično, neko ja i dalje ne menjam mišljenje o Zorici. Da igram reality i da dvojiš od ništa. Svi provaljuju.